Najkompleksniji pogon u istoriji naše civilizacije, kako ga opisuju, počeo je da se sklapa na jugu Francuske. ITER je naučni projekat vredan čak 20 milijardi evra, koji ima za cilj da se repliciraju procesi koji se odvijaju u Suncu, to jest oni procesi kojima se uz pomoć nuklearne fuzije može stvoriti energija koja bi, kako se nadaju naučnici, u budućnosti mogla biti komercijalno iskoristiva. U ovom projektu ujedinjeni su predstavnici Evropske unije, SAD-a, Ujedinjenog kraljevstva, Kine, Indije, Južne Koreje i Rusije. Les pays du monde choisissent de dépasser leurs différences pour se hisser à la hauteur de l'histoire. Postoje trenuci kada se nacije sveta odluče da prevaziđu svoje razlike da bi se upoznale sa određenim trenutkom u istoriji. Odluka o pokretanju ITER-a sredinom 2000-ih bila je jedan od tih momenata. ITER je obećanje napretka poverenja u nauku i tehnološki podvig. Zamislite ako ovo iskustvo uspe, ako možemo da nađemo industrijsku primjenu, razvićemo energiju koja ne zagađuje, bez ugljenika, sigurnu i gotovo bez otpada, koje će istovremeno zadovoljiti potrebe svih područja sveta i očuvati prirodne resurse. Ako omogućimo korišćenje čiste energije, bit će to čudo za našu planetu, ali morate biti svesni da će sastavljanje ovog pogona biti izuzetno složen proces tokom kojeg moramo da budemo precizni kao švajcarski sat, rekao je glavni direktor projekta ITER Bernard Bigo. Imamo komplikovan scenarij koji treba slediti tokom narednih nekoliko godina. Razumemo potrebu čovečanstva za čistom energijom, čiji je cilj ostaviti bolju energetsku budućnost našoj deci i budućim generacijama. Dakle, idemo u ovo sa velikom svrhom i zahvalnošću za ovu istorijsku priliku. Ne možemo sebi priuštiti neuspeh. Kako objašnjavaju naučnici, reč je o neograničenom izvoru čiste energije, ali za koji naša civilizacija proteklih 60 godina nije našla način da ga iskoristi zbog velikih tehničkih izazova koje takav poduhvat zahteva. Plan je da ITER bude dovršen do 2025. godine, kada će početi prvi eksperimenti, a do 2035. godine trebalo bi da bude gotova i gradnja demonstracijskog reaktora koji će proizvoditi električnu energiju. Krajnji cilj je da do 2050. godine pomoću fuzije počne i komercijalna proizvodnja energije. Milena Prodanović, Slobodna televizija.